Zamislite svet u kome mašine razmišljaju, svet u kome kompjuter može da piše, da stvara umetnost, da razgovara sa vama. Pre samo 10 godina to je zvučalo kao naučna fantastika, a danas je to naša svakodnevica. Veštačka inteligencija više nije samo alat, ona je naš partner. U telefonima, kolima, bolnicama, pa čak i u umetnosti. Ona analizira, predviđa i odlučuje. I dok se divimo toj moći, jedno pitanje postaje sve glasnije. Da li smo mi i mašine na istoj strani ili smo postali rivali? Razvoj veštačke inteligencije u poslednjih nekoliko godina je neverovatan. Postoje programi koji pišu tekstove, prevode jezike, crtaju slike i komponuju muziku. AI uči brže nego što možemo da zamislimo. Mnogi se pitaju, ako mašine mogu sve, šta ostaje nama? Ali hajde da se zaustavimo na trenutak. Mašina može da računa, ali ne može da sanja. Može da predvidi, ali ne može da se nada. Može da stvara, ali ne može da osjeća. To je razlika između nas i njih. Mi stvaramo iz ljubavi, iz bola i iz znatiželje. Mi ne tražimo samo tačne odgovore, mi tražimo i smisao. I upravo zato čovek ima nešto što nijedna mašina nikada neće imati – dušu. AI nam pomaže da rešavamo složene probleme, da lečimo bolesti, da pronalazimo rešenja koje su donedavno bila nezamisliva. U medicini otkriva tumore koje ljudsko oko ne može da vidi. U obrazovanju pomaže deci da uče na svoj način. U svakodnevnom životu čini sve bržim, pametnim i efikasnim. Ali postoji i druga strana medalje. Automatizacija menja tržište rada. Mašine preuzimaju poslove, a mi se pitamo hoće li jednog dana preuzeti i naše mesto u društvu. Ako sve prepustimo algoritmima, hoćemo li zaboraviti kako da mislimo, da odlučujemo, da osjećamo? Zato verujem da odgovor nije u borbi, već u balansu. Ne treba da se takmičimo sa mašinama, treba da sarađujemo sa njima. Jer kad spojimo njihovu snagu sa našom empatijom, njihov algoritam sa našom kreativnošću, dobijamo nešto što nikada ne bismo mogli odvojeno. Zamislite umetnika koji uz pomoć AI-a stvara novo delo, ali mu daje dušu. Zamislite učitelja koji uz veštačku inteligenciju uči decu kako da misle, a ne samo da pamte. To je budućnost u kojoj ne biramo strane. To je budućnost u kojoj čovek i mašina stoje rame uz rame. Veštačka inteligencija nije naš neprijatelj, ni naš spasitelj. Ona je ogledalo, pokazuje nam šta znači biti čovek. Pokazuje nam koliko smo sposobni da stvaramo, da učimo i da rastemo. Ali nas i upozorava da ne zaboravimo ono što nas čini ljudima. To je osjećanje, radoznalost, maštu i odgovornost. Jer koliko god napredna bila, veštačka inteligencija ne sanja, ne voli i ne nada se. Ona nas može pratiti, ali ne može zameniti ono iskonsko u nama, našu sposobnost da stvaramo smisao. Na nama je da biramo kako ćemo je koristiti, kao oruđe koje nas uzdiže ili ogledalo koje nas opominje.